10. oktobra 2010. godine ideja o udruženju koje bi okupljalo mlade talente, stručnjake, entuzijaste postala je realnost. Postala je Komitet znanja Srbije. Komitet znanja Srbije je nevladina organizacija, neprofitno i nestranačko udruženje koje okuplja kako entuzijaste koji se decenijama uspešno bave svojim poslom, tako i akademske građane koji su tek završili studije, a posjeduju znanje, volju i kreativnost. Dobrim idejama treba dati šansu i treba učiniti sve kako bi realizacija dobrog rešenja ugledala svetlost dana. To su ideje koje nam omogućavaju da sanjamo i razmišljamo o svetloj budućnosti. Ideje koje unapređuju društvo, opipljive i ostvarive ideje koje menjaju svet. Zato želimo da učinimo sve kako bismo menjali svet na bolje. Smatramo da samo zajedničkim snagama možemo uspešno rešavati izazove koji se nalaze pred nama. Te organizacija promoviše stvaralaštvo iz 10 različitih naučnih oblasti. Društvene nauke, prirodne nauke, biotehnološke nauke, formalne nauke, humanističke nauke, medicinske nauke, tehničke nauke, nauke bezbednosti i odbrane, informacijske i komunikacijske tehnologije, kao i iz kulture i umetnosti. Verujemo u znanje, verujemo u prednosti koje saradnja donosi i da samo dobro organizovana struktura pruža mogućnost ostvarivanja ideja koje u sebi nose velike potencijale. Danas je u redovima Komiteta znanja Srbije oko 200 saradnika kako iz Srbije, tako i iz inostranstva, od kojih je 30% doktora nauka, isto toliko magistara i puno talentovanih studenta. U proseku naši saradnici imaju oko 34 godine. Komitet znanja Srbije okuplja ljude koji svakodnevno unapređuju lična znanja, a samim tim unapređuju i čitavo društvo. Originalnost, inicijativa, kreativnost, talenat i iskustvo, saradnja, diskusija, edukacija i rešenja, znanje, mudrost i druženje. To su vrednosti na kojima se zasniva Komitet znanja Srbije. Mi stvaramo prostor za afirmaciju mladih talenata, umetnika i naučnika. Ideje sprovodimo u akciju, inicijativu pokret pokreta udrživa rešenja. Podelimo svoje znanje i ideje, učinimo od njih realnost, individualnost uz timski rad. Talentovani mladi, a nepoznati još uvek neotkriveni, društveno odgovorne korporacije, instituti, škole, edukatori, nastavnici, profesori, u zajedničkom pokretu vođeni istim ciljem, promocijom društva znanja, okupljeni pod istim krovom Komiteta znanja Srbije. Verujemo da možemo više, da možemo bolje, da znamo kako. Do sada smo inicirali nekoliko projekata koji za cilj imaju otvaranje dijaloga i promociju nauke, kulture i umetnosti. Kao jedan od projekata Komiteta znanja Srbije pokrenuli smo Srpsku naučnu televiziju, vođeni idejom da je kontinuirani pristup informacijama o modernim tokovima nauke, kulture i umetnosti od izuzetnog značaja za društvo. Naš cilj je Srbija kao društvo znanja. Pridružite nam se, jer niko ne može sve. Svako može po nešto, a zajedno ćemo ostvariti cilj.